Važan datum za učenike osnovne škole Ljubomir Aćimović. 19 godina rada proslavili su u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac, gde su pokazali koliko su truda i rada uložili da bi ovaj dan učinili posebnim. Još jedan od naših praznika, videli ste punu pozorišnu salu naših dragih prijatelja, dečice iz drugih škola, iz predškolske ustanove. To su ustanove sa kojima mi izuzetno dobro sarađujemo i naravno radujemo se tom broju prijatelja koji su danas došli da zajedno s nama obeleže današnji dan škole. Izgleda tebi puče fali patras. Alisa, Alisa, A kao A. Jesi li ti glumili bez? Trud, rad, velika posvećenost i želja da na najbolji način predstave svoju školu, to je ono što je moglo da se vidi na sceni. Kad god nam prijatelji dođu na naše priredbe, oni uvek budu izuzetno ganuti, izuzetno visoko procenjuju te priredbe, odnosno tvrde da su divne, da su domaći zadatak za druge i tako dalje. Traže recept, traže način. Jedino što mogu da im kažem, to je ogromna ljubav, ljubav defektologa prema deci, a deca naravno uvek ljubavlju uzvrate i deca se uvek trude da ispune želju ono koji ih voli. Sve što su prikazali na pozorišnoj sceni urađeno je uz veliku podršku defektologa i nastavnika koji sa njima rade svakodnevno. Da, oni su uvek tako, ne mogu da učestvuju u nekim velikim takmičenjima, u nekim velikim smotrama, uvek negde u zapećku jer oni ne mogu. Potrudili su se prethodna dva meseca zajedno sa svojim defektolozima da vidite da i oni mogu da vladaju pozorišnom scenom sjajno. U pripremi predstave za dan škole pomogli su im predškolci vrtića Nevena.